Zdravo svima. Mi smo se evo ponovo okupili ovde da prođemo neke nove momente u političkom životu u Srbiji, kao i da damo jedan raport o tome kako kod nas sve ide. Danas ovde sa nama, kao i prošli put, Branislav i Čedomir, i pored njih tu je još i Marko. O čemu mi to danas pričamo? Dakle, pričat ćemo o par nekih političkih partija, nekim malo manje ili više interesantnim i poluinteresantnim temama iz političkog života u Srbiji, i onda nakon toga ide ova priča o tome dokle smo mi stigli. Pa onda polako počinjemo sa svime time i počinjemo od ovih novih političkih snaga. Koje su to nove političke snage o kojima pričamo? Jedna je ova partija poljoprivrednika, a druga je partija liberala. Što se tiče poljoprivrednika, ko bi mogao nešto malo više, onako uopštenije o njima? Ajde, mogu bi ja da dobacim par stvari što se poljoprivrednika tiče, a da ne ulazimo predetaljno u stanje srpske poljoprivrede. Dakle, u pitanju je, u suštini, protekle dve godine, da kažemo, su bile dosta turbulentne za srpsku poljoprivredu, iz više razloga, što zbog jeftinog uvoza, pa tu seljaci gube na prodaji, što zbog klimatskih uslova, što zbog poskupljenja, zbog svetske krize i tako dalje. Uglavnom, niz ovako sitnih i srednjih seljaka se okupio da organizuje svoju političku partiju, jer, kako vele, država se ne vodi domaćinski, što god to tačno značilo. A oni bi, naravno, u interesu običnog srpskog seljaka i sitnog čoveka znali bolje da je vode. Kao i svaku u Srbiji. Koji svaku u Srbiji, razume se. Sreće što su nam svi stručnjaci ono ispred Dragstora četvrtkom uveče. Ali nema veze, možda bi i znali na kraju krajeva. Nije baš da SNS ima ono all-star ekipu na svim pozicijama. U suštini, par stvari koje su oni istakli da bi oni promenili, naravno, pojačane subvencije za poljoprivredu, ok, to se ono čak i ministarstvo i neki stručnjaci slažu, više to pitanje kako ih usmeriti. Pitanje je da li ima nekog ko se ne slaže sa tim. Pa da, mislim, teško da ćete baš naći čovjeka koji se bude fuzonu, ne hoću da seljaci gladuju. ali da, to im je jedna stavka kao veće subvencije za poljoprivredu. Traže da se spuste cene različitih poljoprivrednih inputa, semena, prerađene stočne hrane, goriva, što, mislim, ok, moguće, država to može da subvencioniše, pitanje koliko je što seljacima, što drugima to isplativo. Traže sigurnog kupca i sigurnu cenu otkupa. Ili u principu, da kažemo, traže jugoslovensku samoupravnu zadrugu. E, to sam htio da kažem u suštini. Dakle, sve ovo lepo što oni navode su uglavnom stvari koje su seljaci imali ovde 70-ih, 80-ih. Pa i malo ranije, zavisi od seljaka. Sigurne cene otkupa, stabilno tržište, izvesne subvencije, to je sve manje više postojalo u nekoj meri. Naravno, favorizovane su bila domaćinstva koja su bila prikačena na poljoprivredne kombinate u odnosu na samo ovako privatne, pojedinačne, porodične farme, ali bez obzira, dakle, malo je izvesniji život bio. I, naravno, traže smene funkcionera, to je sasvim razumljivo, verovatno sa menom da oni imaju nekog svog da ubace. Tako da seljak, le čuda, traži bolji život. S razlogom. I posle dugo vremena u Srbiji organizuje partiju, ako je organizuje. Ako je, pa, jel kao, imali su svoj neki inicijalni skup, sad ćemo da imamo šta će tog inicijalnog skupa da bude, da li će to da bude neki konkretan pokret ili partija. Kad pričamo samo onda već o tome da li će to da bude partija, kakva partija, kako se to organizuje, sa Markom sam baš pričao o tome kakva im je taktika, da li je ispravna i... Pa dobro, još je malo rano da procenimo da li je ta taktika dobra ili loša, još uvijek nisu zapravo počeli sa radom, ali postoje neke stvari koje ukazuju na to da imaju neke prednosti u odnosu na druge novonastale političke pokrete. U smislu,
Prva stvar, oni imaju određeno iskustvo u organizovanju u smislu malo-malo pa postoje neke blokade, znači vrlo su praktični, vrlo su onako aktivni u tom nekom pristupu, u toj nekoj borbi za svoja prava i ovde vrlo jasno oni izlaze sa idejom da ok, ta neka vanpolitička borba gde samo vršimo pritisak na državu ne funkcioniše, sada ulazimo direktno u političku borbu i tu su vrlo iskreni. Što je dosta različito od nekih drugih partija, pokreta i tako dalje koje se organizuju, koje bi nekako uglavnom tako da se bave politikom bez da se bave politikom i nekako se ograđuju od ideje da se, da se bave politikom, nego eto predstavljaju to čime se oni bave nekim državništvom, nekim reformama, nekim borbom za neko građansko društvo koje je van politička borba u stvari iako su prave stranke i tako dalje i tako dalje. Ne, ovi ljudi vrlo jasno izlaze sa idejom, ok, mi predstavljamo interese jedne određene specifične sekcije stanovništva koji imate neke zajedničke interese i ulazimo u politiku da bi se borili za te interese, što je jedan vrlo onako iskren i zdrav pristup. Mada što se tiče samo te priče da li se baš bore konkretno za interese seljaka, oni više opet naravno kao kad ulaze u politiku s obzirom da im naravno fali malo te teorijske i bilo kakve pismenosti, oni kažu da oni to ne rade zbog seljaka, nego to rade, jel tako, zbog Srbije, zbog Boga, da, Oca, ne znam. Doći ćemo i do toga koliko njihova teorija politička doseže, ali ja ovde govorim čisto na praktičnom tom nekom nivou, imaju tu jednu prednost, imaju tu prednost što kao što rekao, već imaju tog nekog iskustva u raznim organizovanjima, u blokadama i slično, što znači da imaju izgrađenu već neku mrežu. Da. Imaju prednost u tome što, ok, nismo videli njihov program, ali prilično sam siguran da će tu da se nalazi jako puno stvari koje će da budu vrlo konkretni neki zahtevi koji su vezani za neke vrlo konkretne probleme koje oni imaju. Znači, neće to da budu neke nebuloze na nivou uvođenja građanskog društva, jakih institucija i sličnih nekih stvari koje su totalno nemerljive i koje su onako vrlo idealističke, nego će da budu vrlo konkretni zahtevi koji će da budu izraženi ili sa cenama u evrima ili sa cenama u dinarima. Znači, nešto vrlo konkretno što će da utiče na konkretno na život te njihove baze na koje oni računaju da će da glasa za njih. Tako da, sa te neke strane, ukoliko oni iskoriste te prednosti koje imaju, oni će imati neke kratkoročne do srednjeročne uspehe. Mada da li će da bude tih, kako se zove, opštih mesta, tipa, kako se zove, borbe za pravednu Srbiju. Sasvim sigurno, da. Da, sasvim sigurno će toga da bude. Vladavina prava, imamo dobre zakone, samo se ne poštuju i tako dalje i tako dalje. Da, toga će sasvim sigurno da bude, ali će pored toga da bude i nekih vrlo konkretnih stvari, kolika cena mlijeka treba da bude, na primjer, i tako dalje i tako dalje. Tako da, zbog toga kažem, ako budu bili u stanju da iskoriste te neke startne prednosti koje imaju, postoji uvek mogućnost da će da se raspadnu ukoliko neko negde preleti ili tako, neko se izdvoji malo iz te gomile, pa onda bude privuče ga neka druga malo veća organizacija, ili ukoliko se ispostavi da ne mogu da se dogovore oko toga koji su njihovi zahtevi i sve to, ili možda jednostavno naprave jako lošu organizaciju, uprkos tom nekom iskustvu koji imaju, onda će njihov uspeh da bude slabiji u odnosu na to. Ali imaju prednosti koje nemaju neki drugi pokret koji se osnivaju. Da, ali s obzirom da mi sve ovo pričamo da bismo prvo objasnili unapred koja je sudbina takvih pokreta i da bismo kasnije mogli da pokažemo, jel tako, da mi sa svojom teorijom možemo da možemo kao Marks, jel tako, da vidimo stvari u budućnosti i da je naša teorija proverena u praksi, mi možemo da kažemo, na primer, da s obzirom na klasnu strukturu samog tog pokreta, oni imaju trenutno, s obzirom na to kako su ustrojeni, imaju malo manju tendenciju ka cepanju od ovih drugih nekih partija, a zato što su to
pre svega seljaci, ali s obzirom na to da je to i dalje jedna malograđanska sitno-buržoaska struktura, ona će isto, ajde kažemo 80% da doći će do nekog cepanja, zato što će njihovi interesi u nekim trenucima da budu sigurno suprotni. Da, apsolutno, mada je to možda čak i manji problem od raznih problema koji oni imaju kada je u pitanju njihova politička postavka i domet njihove politike. E sad, što se tiče ove borbe o kojoj smo pričali, borbe za cene, ispravne cene, pravedne cene, šta god to značilo, kako, Branislave, funkcioniše svetsko tržište? Jel to nama omogućuje neke pravedne cene ili... E, pa tu je stvarno lepota kapitalizma u kome je seljak dosta nesnađen. Dakle, ako je namenjeno domaćem tržištu, seljak ne može puno da utiče na cenu iz prostog razloga što domaće tržište naravno mora da se bori sa uplivom iz svetskog. Ljudi relativno jeftino uvoze poljoprivredne proizvode iz ne samo manje, nego nekad i više razvijenih zemalja koje po jeftinijoj ceni izvoze. Na primjer, famozno mleko iz Poljske, jel tako, odakle je još dolazilo. I čak iz Hrvatske, njemu, koliko ja znam. Jel tako je? I nasuprot njemu paradajz iz Albanije itd. E sad, s jedne strane imate tu konkurenciju koja pritiska ove cene domaćih proizvoda poljoprivrednih i prehrambenih. Sa druge strane imate u suštini realno poziciju špekulanta. Dakle, različite trgovinske lance i pojedinačne trgovce koji otkupljuju od ovih seljaka, jer neke zvanične agencije za otkup ne postoje. Šta se tu onda, jel te, dešava? U ovom međusobnom takmičenju cena trgovci će da dođu do seljaka da otkupe po relativno niskoj ceni. Ako seljaci neće da prodaju, trgovac će da kaže, pa ne znam, ti vidi ko će da ti kupi za te pare. Srećno. Trgovac će naravno za mnogostruko veću cenu to da proda na tržištu. Domaći mili će da izveze, zavisi šta mu je interes. I seljak tu sve u svemu ne može puno da se pita, a ruku na srce, i trgovac ne može nešto puno da vrda. Dakle, da bude jasno, ovo nije samo reč o tome da neki zli trgovci izrabljuju neke mučne dobre seljake. Trgovac ako nema visoke konkurentne cene, neće dugo biti trgovac. Propašće. Prema tome, to stvarno nije stvar ono da neko pojedinačno mrzi seljake, pa bi sad eto da ih upropasti, da neće da im kupi po pristojnoj ceni. Prosto, odnos snaga i sistem je takav. I ti možeš tim jednostavno ili da se miriš, ili bolje da igraš u pravilima sistema. Tu neke naročito pametne stvari nema. Jedna stvar samo što se tiče onoga kao, jel te, kakve su im šanse za uspeh, meni je lično onako malo osveženje da vidim da se vrati na scenu makar prividno klasna politika, jer su ovde seljaci nastupili kao sitno buržoaska klasa da zastupaju svoje interese. I svakako je dobra stvar što u ruralnim sredinama oni će realno da otmu, ako ikome otmu glas, oteće vlasti. Neće, opozicija u ruralnim sredinama gotovo da ne postoji. Ono što je problematično i zabrinjavajuće jeste kao prvo klasna struktura seljaka. Gro srpskih seljaka su sitni seljaci i sitna poljoprivredna gazdinstva čine gotovo preko 60% svih poljoprivrednih gazdinstva koja su registrovana, tako da vjerovatno je to i opšta struktura poljoprivredna. I između ostalog zbog toga imamo tako onu priču o odumiranju srpskog sela, zato što srpsko selo s obzirom na takvu strukturu kakvu ima, ono i mora da odumre, i to je jedan prirodan proces na koji će razne ove medijske ličnosti tipa Memedovića da plaču u kolima, one scene dirljive i tako dalje. Frulice idu u pozadini. Da, da. Ali evo, kako se zove, odumiranje sitnog seljaštva je jednostavno jedan istorijski nezadrživ proces, jedan prirodan proces
koliko god sad nekome ne sviđalo to, i ne treba napadati, ne znam, seljake sa juga zato što svi odoše u Niš, ne treba napadati, u Vojvodini nije baš toliko strašna, kako se zove, slika kao u nekim drugim delovima Srbije. Jednostavno, to je ljudi, sitan seljak sa razvojem daljim istorijskim kapitalizma, on ne može bude konkurentan na tako krupnoj poljoprivredi, ne može da bude konkurentan na svetskom tržištu, a naše tržište je praktično svetsko, time što je upliv strane robe na tom nivou na kom jeste. Tako da je to jedan jednostavno nezadrživ proces nad kojim ne treba zapomagati nešto previše. Ali, tu sada mogu da se, da možemo da se orijentišemo na tri načina prema tom, to je, jel te, propasti srpskog sela. Možemo da budemo kao neki liberali i da kažemo, pa to vam je slobodno tržište, plivajte, propadnite, ko završi kao socijalni slučaj, njegov problem, nije se snašao. Možemo da budemo kao ovi poljoprivrednici koji traže protekcionističke mere od države, da održe takvo selo na aparatima narednih 10, 20, 30 godina, pa da onda budu još gore poziciji kada izađu iz tog nekog novog titoizma nego što su bili, nego što su sada kada su izašli iz ovog starog, ili možemo zapravo da kada ponudimo neku progresivnu politiku koja će i da pomogne tim ljudima, ali takođe i da transformiše to selo u nešto što zapravo može da se nosi sa tim tržištima. Da. Upravo to. Dakle, prva stvar, mislim, sad možemo, što kaže Marko, kao liberali prosto da kažemo, eto, to je tako, to su on tržišnji. Mada čak i liberali iz populističkih razloga pričaju o subvencijama. Vi su dušebrižnici za seljake u Srbiji. E, ali kako se zove, čak prosečan prokapitalistički političar u Srbiji, a svi su prokapitalistički, bi bio onako naučno i teorijski dosadan kad bi rekao to, ali on neće da kaže ni to, nego će, jel tako, da zapomaže nad sudbinom seljaštva, da priča o propadanju lepog srpskog sela, ne damo reke, ne damo šume, ne znam ja šta već sve ne. A kako se zove, a šta je ono što je progresivna sudbina poljoprivredne proizvodnje, da ne bude da sad, ne daj Bože, branimo Lukašenka ili kako se zove Belorusiju, možemo da vidimo kako velike poljoprivredne firme, iako su one kapitalističke tamo, zapravo funkcionišu na jednom top evropskom nivou. Iako je Belorusija u velikim, na primer, u velikim sukobima sa Zapadom i bila i danas je, ona je u velikoj meri sa svojim tim velikim poljoprivrednim gazdinstvima, to su bivši sovjetski kolhozi, uspela da napravi neke top proizvode. Francuzi im otkupljuju sve iz onog, kako se zove, kolhoza Džeržinski, svašta nešto proizvode na, kad se poljoprivredna proizvodnja dovede na taj nivo da se obavlja u velikim maltene firmama u kojima seljaci rade. Kad su to velika gazdinstva gde se vodi, pošto sam kapitalizam on prelazi na plansku privredu još pre socijalizma. To je nužnost imperialističkog tipa proizvodnje. Dakle, kad kapitalizam sam krene na tu plansku proizvodnju, ukrupnjavanje sredstva za proizvodnju, on dostiže neke određene rezultate i mi možemo da vidimo čak i u Rusiji i u Belorusiji da imamo te neke velike, pa i na zapadu, ne samo u Rusiji i Belorusiji, samo u Rusiji i Belorusiji oni su imali tu, kapitalisti su imali tu startnu prednost što su preuzeli sovjetske kolhoze i sovhoze. Pa i Ukrajina, na kraju krajeva, kod njih je agrikultura. Da.
I kako se zove, mada oni su dosta, u Ukrajini je dosta razvijenija industrija, zato što je tamo Sovjetski savez dosta razvijao industriju, pa su oni malo više orijentisani na tu stranu, iako je, ne, iako su tako ukrajinska žitna polja ono, od strateškog značaja za planetu, u smislu prehranjivanja. Dakle, ono što možemo da vidimo je da istorijski ono što obezbeđuje stvarnu veliku poljoprivrednu proizvodnju koja može, što kažu ljudi iz ove partije o kojoj pričamo, da prehrani svoju državu, to može samo velika organizovana krupna proizvodnja na tim trenutno imperialističkim osnovama, zato što je imperializam o kom mi pričamo, tako pre svega novi stadijum kapitalizma, novi stadijum načina proizvodnje, a ne onaj srednjevekovni pojam imperializma na koji svi misle, na koji svi levičari misle kad pričaju o imperializmu, pa pričaju o nekim, ne znam ja, samo što do vitezova ne dođu. I ovaj kako se zove, dakle, vidimo da uspešan tip poljoprivredne proizvodnje, on dolazi iz tako velikih organizovanih, kako se zove, gazdinstava, a da od toga da će neki mlekomati koji su tipa sad popularni u Srbiji da spasu srpskog seljaka, da obezbede proizvodnju koja će da zadovolji kupovinu i prodaju mleka u Srbiji. Mislim, opet kad pričamo o Srbiji, Srbija je toliko mala i nebitna da neke tako popularne priče, greške birokrata ili šta već sve ne, može čak i da obezbedi neke uspehe. Tako da, ne znam, može ono da mogu ti mlekomati da postanu dovoljno fancy da rade neko vreme, ali ako pričamo o nekim ozbiljnim velikim sistemima, tipa uzmemo Ameriku, Rusiju, Kinu, Indiju, nikakvi mlekomati, nikakve, ne znam nija, kakve beneficije i organizacije sitnog seljaštva ne mogu da obezbede u velikim sistemima bilo kakvu uspešnu poljoprivrednu proizvodnju. I u tim velikim sistemima možemo da vidimo da je jednostavno ta sitno buržoaska proizvodnja neodrživa i da ona manje više ne može da da nikakve rezultate. A kako je onda, da se vratimo onda na dalje stanje srpskog sela o kojem je pričao Branislav? Uf, stanje sela je veselo. Srpsko selo je u suštini na aparatima. Dakle, i ono opstaje ovako gotovo isključivo na osnovu državnih subvencija. Jer inače prosto sredstava nema. Srpski seljak je, jel te, neko svoje zlatno doba doživeo u kasnom socijalizmu, jugoslovenskom, kad je imao te lepe zagarantovane cene, kad je imao siguran otkup, kad je imao relativno jeftini i lak pristup đubrivima, hemiji, mašineriji i tako dalje. To više nema. S tim je morao da se slika. Od početka 2000-ih glavna priča državna u smislu pristupa selu je subvencionisanje proizvodnje. I u tom smislu neke onako prve 4 godine posle pada Miloševića subvencije su se relativno slobodno delile šakom i kapom. I prilično neselektivno, dok država nije videla da je to onako jedan dobar način da se ulupa puno para, da se ne uradi ništa puno. I zato što je državu interesovalo da preorijentiše gro poljoprivredne proizvodnje od ove namenjene prostom samoodržavanju, dakle kad čovek ima, na primjer, 5 do 10 ari baštu, bašticu, u stvari to je mala bašta, da ono, posadi sebi paradajz, krompir, krastavce, šta već, da se prehrani godišnje. Pošto je država htjela da se preorijentiše poljoprivredna proizvodnja na ovako komercijalno poželjnije artikle, ona je počela da organizuje, jel te, selektivne subvencije. E sad, svi dobijaju subvencije na, recimo, ne znam, do neke mere na gorivo, do neke mere na đubrivo, ali isključivo poljoprivredna gazdinstva imaju pristup svim subvencijama.
poljoprivredna gazdinstva moraju da zadovolje da imaju određenu hektražu zemlje, dakle mora se imati toliko i toliko zemlje koja se aktivno obrađuje. To mora jel ti, da se kako tako papirološki dokaže, što je najčešće neka kočnica većini seljaka koji možda i zadovoljavaju uslove da se prijave na sve to. Dalja muka je oko tih lepih subvencija, što naravno seljaci se uvijek žale da one nisu dovoljne. I pogotovo u svetu koji se relativno brzo menja i cenama koje skaču, to stoji, to nije sporno. Ono što jeste sporno i problematično jeste što država dan danas ne zna i nema neki uvid u to koliko su te subvencije efikasne. I kako ih tačno seljaci troše. E sad, da bude jasno, dakle, ne krivi niko ovde seljake da su oni bahati ili šta već, pa bez veze troše novac, srpsko selo je strahovito siromašno. I ruralno stanovništvo u proseku zaostaje 30 do 40% u visini ličnih dohodaka u odnosu na urbano stanovništvo. Dakle, oni ljudi zaista su u manjku. A i suštinski jedna stvar tu postoji da oni sa takvom strukturom koju imaju, oni ne mogu da budu efikasni šta god radi. Tako je. Prvo, M su sitna domaćinstva, drugo, M su demografski stari. Treće, vremenski su raštrkani, jer većina mlađih članova domaćinstva preferira da ode u obližnje gradove da radi, a da mu poljoprivreda bude sekundarna delatnost i naravno da to onda ograničava koliko oni mogu da budu uspešni kao poljoprivrednici. S tim u vezi, većina njih subvencije troši da pokrije svoje ostale troškove. Dakle, prijavim se da dobijem subvenciju za gorivo i sad traktor izveze možda 2-3 puta, a možda malo više to gorivo ode u auto na kraju. Šta je problem s tim? Problem s tim je što država je toga svesna u nekoj meri i onda voli da ucenjuje seljake. Možda povećene subvencije, ali da vidimo da se ovo ili ovo promeni. Kad to očito postane nešto neizvodljivo, mislim, seljak ne može naprasno da kupi još 10 hektara zemlje, tek tako, većina sitnih seljaka, onda se obično ide na ove političke mahinacije. Pošto košta glas. I to je još jedan razlog ovakve politike subvencija, umjesto neke transformacije ili ozbiljnog poboljšanja sela, to je mašina za glasanje. Naravno, za vlast. Da, kad pričamo o ovim stvarima koje si spomenuo, da država od njih traži da više rade, da imaju veće, kako se zove, površine obradive, pa makar ih i iznajmljivali, davali su, ako se ja sećam, neke subvencije za iznajmljivanje, tu vidimo opet da kapitalizam, kapitalistička država, buržoaska država, naspram sitnog seljaka, ona opet traži, ili tako, to neko realno povećanje proizvodnje, a sitni seljak, ali to jednostavno ne može... Da, ona mu traži nemoguće, u suštini. Da, da. Ali opet i to što bi, opet i to što bi ona htela, znači to rad na većim, kako se zove, imanjima, neku malo više plansku proizvodnju i tako dalje. To je opet i koliko god bilo neizvodljivo, jer je to jedna kontradikcija u kojoj su se našli sitni seljak i velika i, mislim, kapitalistička politika. Opet je i to tako neki napredniji vid poljoprivredne proizvodnje od onoga što sitni seljak pokušava i hoće. Ja sam igrom slučaja juče malo nevezano za pripremu za ovaj podcast vršljao po posavinskim selima, časkao s ljudima, pa onako zanimljive stvari se čuju. Reči mi, na primjer, jedan seljak, jel te kao, da, imaju subvencije da se otkupi zemlja, da se uveća poljoprivredna proizvodnja, ali on kaže, prva stvar, to je privremeno i ja ću da kupim to veće zemljište, ja sad moram trošiti više goriva, više semena, više đubriva, više svog vremena da ga obrađujem. Tri sina imam, oni su svi otišli u Šabac i Obrenovac da, jel te, rade neke industrijske poslove i uslužne, oni kad kako mogu da ispomognu,
Ja nemam ljudi da sve to obrađujem, što bi možda i mogao, kaže, da kupim kad bi malo se snašao da pozajmim pare, da dignem neki kredit, uzmem tu subvenciju, kao ja bi mogao da povećam zemljište koje imam, ali meni bi to bilo neodrživo dugoročno. A na kraju krajeva sav taj trud i sredstvo da treba uložiti za relativno male dobitke. Pritom čovjek ima 60 godina. Mislim, ono, koliko će on tu puno da se cima i koliko će on dugo moći tako nešto da radi. Tako da, kao, iako država to ono pokušava nekad da usmeri u pravcu kapitalističkog razvoja, ekonomski, demografski, vremenski, sredstva prosto nisu tu. I Čedo, šta kažeš, je li treba napadati te sinove tog čoveka što su otišli u grad ili je to nešto normalno? Pa to je istorijska neminovnost, znači sa ukrupnjavanjem proizvodnje na selu prosto nema toliko potrebe za rukama u polju i oni odlaze u gradove. E sad u ovom slučaju njegovi sinovi su otišli, on tu ne može ništa da uradi, može eventualno da uzme najemne radnike i to je da. To. Ne može da ih plati. Ne treba napadati njega. Pa da, ne treba napadati ili tako ni njega, ni njegove sinove i uopšteno to što je isplatljivije nekim ljudima u ovakvim uslovima kakvi jesu, da budu najamni radnici nego seljaci sitna buržuazija. To samo pokazuje na kom je nivou srpska buržuazija kad je isplatljivije da budeš najamni radnik nego, nego seljak. A sad ovaj, i pored toga još jedna stvar kad smo pričali o tome da otišli su mu sinovi, on mora kao zbog toga da uzme najamne radnike. Mi tu još jednu stvar možemo da vidimo šta kapitalizam radi sa porodicom. Kapitalizam od porodice tako isto pravi jedno preduzeće, tu stavlja tako novčane odnose između, između članova porodice, ljudi moraju ili da je tako rade za roditelje, koja je sad njihova sudbina, oni bi morali na osnovu te neke srednjovekovne emotivne priče o porodici i tako dalje da ostanu kao da, iako će da žive kao teška sirotinja, da pomažu tom nekom njihovom gazdinstvu i da rade nešto što je potpuno neprofitabilno, što ne može da zadovolje njihovu uopšte socijalnu reprodukciju, ili će da postupe po istorijskim, istorijski nužnim zakonima i da odu i budu najamni radnici. Tako da vidimo eto još jednu stvar da šta radi tako kapitalizam sa porodicom. E sad, ti najamni radnici su zanimljiva stvar isto, iz razloga što recimo malinari su dobar primer za to, kad je država odrešila kesu subvencija u nekom trenutku krajem 2000-ih, ono posle svetske ekonomske krize, jer naravno maline je naša komparativna prednost, naša razvojna šansa, td. Td. Tu su se masovno ljudi ono plaćali najamni rad da bi mogli da zadovolje potrebe proizvodnje. Međutim, kako je tržište onako neverna ljubavnica, pa malo obori cenu malina, pa malo nema toliko tražnje, pa što šta. I naravno, kako se kod nas učvrstio sloj, u slučaju malina konkretno, jel te, ovih špekulanata koji barataju sa hladnjačama i sa izvozom, tako je i taj seljak koji je mogao da unajmi neke ljude postao toliko opterećen da pod jedan više ne može ili mora da ih unajmi za mnogo manje. I to je ono isto stvar koja se stalno pominje, na primjer ono, jao, neće mladi da idu da beru šljive, maline, jao, niko neće više sezonski najamni rad, kao, jel te, boje se ljudi teških uslova rada? Ne boje se, ti teški uslovi su nepromenjeni godinama, nažalost, što isto stvar mučnog života srpskog seljaka, nego je prosto stvar u tome da je to za današnje potrebe relativno žalosno plaćeno. I isto druga bitna stvar, imate, što je vrlo zanimljivo, u Srbiji pojavu sada krupnih seljaka. Vama je, na primjer, broj poljoprivrednih gazdinstava sa preko 100 hektara obradive zemlje, to jest zemlje koja se obrađuje, porasta u proteklih 10 godina za, to je, dakle, od ukupne strukture je porasta za 10%, skočili su se nekih 11, malo više, na 23,8%.
ali to je realno udvostručenje broja krupnih seljaka. Ovi krupni seljaci, znate šta, imati preko 100 hektara obradive zemlje, mislim, to su ogromne površine. To je već organizovana industrijska proizvodnja gotovo. Onim ljudi mogu da unajme ljude za smešne pare i mogu da unajme armiju ljudi. Time naravno utiču na cenu rada najamnih radnika u poljoprivredi. Tako da i tu opet sitan seljak ne može da bude konkurentan, ani najamni radnik ne može neke mnogo lepe pare da uzme za sezonski rad. Da, tako da a interesantna opet stvar. Kapitalizam osuđuje sitnog seljaka i srpsko selo na propast. Da, interesantna stvar je tu kako levičari u Srbiji najčešće, što se tiče, na primjer, pomenutih malinara i poljoprivrednika, oni stalno tu zapomažu jadni malinari, a kako se zove, oni imaju najamne radnike i niko tu ne priča o tim najamnim radnicima, tih malinara tamo po Arilju i tako dalje. Koji prilično brutalno žive, da? Da, ali jadni malinari, je li tako? Što se tiče srpskih levičara, ajde, ako pričamo o ovim poljoprivrednicima, oni su tako klasno orijentisani na svoje. Ali levičari koji su, jel te, za neku radničku državu, šta god, bla bla, nekakav socijalizam, oni su za, jel tako, kukaju za, na sudbinu malinara. Pa, problem je ovde što sada mi ovde pričamo o nekim stvarima koje će verovatno nekome koje je to tako samo površinski ušao u tu neku levu politiku i tako dalje da zvuče jako čudno. Za početak mi eto tu razdvajamo te neke seljake i radnike, a Bože zna se još od drugog svetskog rata da radnici i seljaci idu ruku pod ruku i da je to praktično jedna klasa koja je, jel te, ima neke zajedničke interese. Još mi tu pričamo o nekoj sitnoj buržuazija. Čekaj, zar nisu buržoji građani, zar to ne znači ta reč i tako dalje. Sve je to narod, jel? Da, sve je to narod. Pa možda bi bilo malo dobro da mi tu pojasnimo u čemu je tačno razlika među seljaka i radnika i zašto mi nazivamo seljake sitnom buržoazijom, bez neke osude, nismo ovde da morališemo, i zašto, jel te, interes radništva ne mora obavezno da se, a čak često se i ne poklapa sa interesom seljaštva. Pa tu... je vrlo, mislim, vrlo jednostavno. Sitan buržuj ima u svom vlasništvu neka sredstva za proizvodnju, neki kapital. I sad, da li to može da se stoje nešto malo zemlje i nešto malo životinja, pa da se onda tu može da se proizvodi nešto. Da, čak ne mora da ima kapital, ali sredstva za proizvodnju neka. Pa to, ali do kapitala sitan seljak vrlo često i ne dođe. Da, to pre propadne nego što se dovoljno ukrupni, da kažemo, da ima neki kapital. Ali to je ono što je suština, znači seljak radi za sebe. Radi, proizvodi sa svojim sredstvima za proizvodnju, svoje proizvode koje onda sam plasira na tržištu i to je ono što ga čini sitnim buržujem, a ne najamnim radnikom i to je ono što karakteriše radnika, a to je da jedino što prodaje jeste svoja radna snaga. I samim tim on ima i taj sitno buržujski mentalitet, taj, kako ga je Marx zvao, parcelni mentalitet, on je, kako se zove, on je ono, stub, oslonac ovih autoritarnih vlasti, zato što mentalitet parcelnog seljaka je, imamo, jel tako, neke svoje granice, da li su to međe ovde, onde, drž, ne daj naše međe državne, nacionalne, ne daj svoje međe, ajde državo, daj dobre, kako se zove, cene, samo dobre cene, daj nam te neke zadruge, ako može, da imamo uvek sigurnu cenu, što je, oni u principu najviše vole te autoritarne vlasti, koje, kao što je, na primjer, kod nas danas može da se vidi da je tako, ova naša vlast izuzetno popularna na selu, ili to je, ono je priča kao što Marx priča o parcijalnim seljacima i Bonaparteu, i tako dalje i tako bliže. A naši levičari neretko kažu tako, svi u front, sve za front, narodni front. Da. Muke srpskog sela, mislim, sad ono, zvučimo, jel te, malo da se šalimo na celu stvar, ali situacija je krajnje ozbiljna i zabrinjavajuća, a gro problema, pored ovih objektivnih koji postoje,
je činjenica da niko ne sagledava stvari jole realno i objektivno. Dakle, lamentuje se o toj nekoj velikoj muci srpskog sela koje odumire, o plemenitosti srpskog seljaka, svi srpski velikani su došli sa sela, pa naravno da jesu kad je bila agrarna zemlja koja je učina Balkana 19. veka, mislim, već stvarno, zamisli. Odakle da dođu? E, pa majke mi, to ko da kažeš, ali to je ravno da kažeš svi srpski velikani iz Srbije, pa je, ne znam, baš mi čudno, neobično, ali ima tako tih, jel te, onako romantizacija tog lepog, prostog života, koji lep nije, prost upitno, a boga mi je mukotrpan rad. Pa lep je kada se uradi prilog na RTS-u. Pa lep je kad se uradi prilog to je, na to je, to je ta lepota. I ti, da, i kad ti odeš u selo 2-3 dana, iskuliraš, pojedeš kod babe kajmak, sir, td. E, super, milina, Bog da ti vidi. Kad treba da odeš da bereš kukuruz, maline, da se žanje... I to ručno. Onda, a, i to ručno, da vidiš kako je lep život. Mislim, kao prvo, ono što treba biti svestan, srpski seljak u proseku živi kraće nego prosečan stanovnik Srbije. Hvala Ministarstvo zdravlja za lepe statističke podatke. Ljudi su češće bolesni, često snose fizičke povrede, disproporcionalno često, čak odnosno na industrijske radnike, što je trebalo bi da malo neobično. I tako dalje i tako bliže. Dakle, život je objektivno težak i treba se imati neka jasna izlazna strategija. Umesto toga, lamentuje se otprilike nad pričom avaj kako je lepo srpsko selo i kako je nekad bilo lepo i kako bi trebalo lepo da bude kad bi I mi još mogli jedna da ga razvojna... vratimo neki zamišljeni 19. vek. Da, i još jedna razvojna šansa je etnoturizam. Etnoturizam. Da, mislim, ono kao, znate šta je razvojna šansa srpskom seljaku? Razvojna šansa mu je mehanizacija poljoprivrede, hemizacija poljoprivrede, ukrupnjavanje poljoprivrednih gazdinstva, udruživanje njegovog rada, on će samim tim imati koliko toliko sigurniji plasman na tržištu da mu ne treba neka milostinja države da mu obezbedi, već bi time bio osposobljen za tržišnu igru. Ali, bože moj. Povrh toga, ne znam da znate isto lepa stvar, dakle, za neke subvencije, ako hoćete da se prijavite, podrazumeva se ono da kao postoji... što se kaže sad u ono savremenom korporativnom žargonu, određen saznajni gap. Jel? Dakle, ide se pretpostavkom da ne zna seljak kojim da rukuje. Tako da, na primjer, ako ste malo krupniji seljak i hoćete da se prijavite za neki onako dobar savremen traktor, da se uveze preko, na primjer, IPARD-a, to su ono bespovratna sredstva Evropske unije za razvoj srpske poljoprivrede, da prolazite kurseve. Morate da idete u malu poljoprivrednu školicu, da naučite kako se radi. Što naravno većina seljaka pogleda i kaže, pa da li su oni ludi, ja mislim obrađujem zemlju 20-30 godina, sad će neko mene da uči kako da vozim traktor. Tako da je to je isto onako malo barijera lepšem životu. A na kraju krajeva opet, ono kao, što seljaci ne ulažu, što se poljoprivreda ne modernizuje, pa, mislim, ok, možete vi da uzmete, na primjer, IMT-ov traktor od pre 40 godina, ono 5-5, zaboravio sam kako beše idu brojevi modela, koji ono otprilike može da vam ide ono preko minskog polja i da izdrži, a možete da kupite ono neki ultra savremen traktor koji vas košta otprilike ono u stotinama i hiljadama evra u održavanju godišnje. I koji je neisplativ tako za pojedinačno. Ama neisplativ za tipa 5 hektara zemlje, šta ćete s tim? Kao, ok, super, on će to da uzore ono za 2 minuta, ali šta će vam? Još poslednja bitna stvar što sam hteo da napomenem, kod srpske poljoprivrede, jel te, ima zemljišta za kupovinu, to je tačno i netačno. Postoje onako malo bajka u Srbiji da kao postoji silno poljoprivredno zemljište koje mi ne koristimo. To ima, ali nije baš tako drastično. Dakle, negde oko skoro 6% poljoprivrednog zemljišta koje bismo mogli da obrađujemo, ne obrađujemo. Još nekih 10% nije pod konstantnom obradom, nego je pod privremenom obradom, ali dakle, gro zemljišta koje bi moglo da se koristi. E sad,
Druga stvar što je zanimljivo jeste ko je pokupovao gro ovog zemljišta po oni malo čas spomenuti krupni seljaci. Od krupnih seljaka gro njih je skoncentrisan u Vojvodini. Dakle, popisu iz 2021. 62% vojvođanskih gazdinstava su krupni seljaci postali. I to je lep porast odnosno na nekih 40% 10 godina pre. Dakle, sitni seljaci, sporo ali sigurno, bivaju istisnuti, odumiru, nestaju i uprko svoj dobroj volji države, nema realno neke zemlje koju oni mogu da nađu. Sada tu postoje pitanje, šta sa njima, šta sa tim sitnim seljacima? Pošto, okej, lepo je što idu ti neki procesi, lepo je što se ukrupnjava, što se samim time podiže ta poljoprivredna proizvodnja polako, jako polako, ali podiže se na neki viši nivo. Čak ne ni više tako polako, zato što oni konkurišu sa ozbiljnim proizvođačima i tera ih jednostavno da... Da. Ali onda je tu pitanje šta sa tim sitnim seljacima koji jesu realno istisnuti sa tržišta. Znači svaki put kada se pojavi jedan krupan seljak, to znači da je 10 do 100 malih nestalo. Jeste. Pa u suštini... armiju proletera. Pa da. Mislim, idu da budu besposleni ili da rade u gradu. To... Da. I zato umire selo. I zato umire selo. Zato što nema potrebe za tom koncentracijom populacije. Da. Onda ovo je bitno... Mogli bi, ajde, kaži, ne su pa da završavam. Da, ovo je bitna stvar, jer nije to samo pitanje opet moralisanja nad sudbinom srpskog seljaka. Gro proizvodnje sitnih seljaka su prehrambeno bilje. Dakle, stvari koje većinski završi u našim radnjama ili sitna stočna proizvodnja. Opet, gro toga završi u našim radnjama. Kad ste njih istisnuli, krupni proizvođači se... nije da se ne bave proizvodnjom ovih stvari, ali kao prvo onih proizvode za izvoz. Što, brate, da prodam, ne znam, lupam pšenicu u marketu u Srbiji, kad mogu da je prodam ono za 10 puta veću cenu u svetu. Što da mleko prodam u Srbiji za sad već 180 dinara do 200 dinara, to lepo skače, kad mogu da je prodam ono za 500-600 u Austriji. Pa se onda dese ove veštačke nestašice mleka i tako te lepe stvari. Dakle, bitno je da se sačuva ta neka preorijentisana proizvodnja, jer krupni seljak kaže, meni je interes da maksimiziram profit, ja ću da proizvodim kulture, jel te, cash crops, ono što se dobro zarađuje. I gledat ću da izvezem, neću da bacam pare da ulažem u ovo tržište ovde što. Prema tome, bitno je sačuvati sitne seljake. E sad, kako ih sačuvati, to je druga stvar. Najbitnija stvar, koliko god se to seljacima ne sviđalo, jer svi koji su realno bili bebe tada, pamte neuspele jugoslovenske zadruge, koje jesu bile neuspele jer se sa njima požurilo, jer nije bilo ni pismenosti, ni poljoprivrednog znanja, niti materijalnih sredstava da se one čestito naprave, ali seljaci se svakako moraju organizovati ponovo u zadruge. To oni sami od sebe niti će preterano hteti, niti će moći. Dakle, to mora da bude stvar državne intervencije. Država ne može samo da dobacuje subvencije koje da li imaju efekta ili se koriste pravilno ili ne koriste. Ona mora da odvoji zemlju za seljake, mora organizovati radnu snagu seljacima, dakle, mora imati... pogotovo u armiji nezaposlenih u Srbiji, koja, kako izgleda, rašće narednih godina. Ima ljudi koji mogu pristojno da se plati i da dođu da ispomognu da rade, o državni trošak, ne o seoski. Početi graditi kolhoze. Prosto i jednostavno. Druge nema. Da, mislim, ali to svakako oni neće da... To svakako buržovska država neće da radi. To svakako buržovska država neće. I buržovska država seljacima niti hoće, niti može nešto pretjerano da im pomogne da oni nastave da žive kako žive. Šta da vam kažem, seljaci? Ili socijalizam ili propast.
Ali kad smo već kod Mislim. kolhoza, to je samo opet da se vratimo na početak priče, čisto ako neko zaboravio, kolhozi su jako uspešni i dan danas ta baza koju su kolhozi postavili omogućavaju državama na istoku da imaju vrlo, vrlo, vrlo konkurentnu poljoprivredu. Da, zapravo više sovhozi nego kolhozi. Kolhozi su se manje više, kako se zove, raspali, zato što su kolhozi slični ovoj našoj nesrećnoj zadruzi, ali ti sovhozi, te državne firme poljoprivredne, maltene sa ogromnim, kako se zove, površinama i koje primenjuju ozbiljnu tehniku na tim površinama, one su te koje su uspele i koje i dan danas prave čuda u poljoprivredi. To nije loše na 2 sekunde da objasnimo. Dakle, kolhozi i istorijski i realno onako po strukturi zadruge što mi zovemo, to su u suštini, da kažete, manje više udružene privatne firme. Dakle, kad gomila seljaka udruži svoje zemljište i sad sve što proizvedu i što prodaju, oni dele na osnovu toga koliko su uneli u zadrugu, dakle koliko zemlje, koliko alata, koliko semena, tako dalje, i dele na osnovu toga koliko su radili na toj zemlji u mesec dana. To ne znači da svaki seljak ima isto. Naravno da onda seljaci koji rade bolje, imaju više. Zašto je ovo bitno? Bitno je da vi skoncentrišete rad. Dakle, džaba vama 100 hektara zemlje ako vi nemate ljude da je obrađuju. Džaba vam i, na primer, 5 hektara ako je vi jedan obrađujete. Dakle, uvek mora da se nađe ravnoteže između raspoložive zemlje i radne snage koja može da se uloži. Drugo, ima taj efekat rasterećenja troškova. Dakle, kada su neki troškovi zajednički, lakše se podnose. Opet, teško da bi srpske zadruge mogle da održavaju same od sebe ozbiljnu mehanizaciju. To bi moralo da se skoncentrišu u državnim rukama kao ispomoć. I ovo bi bio samo prvi korak da se momentalno olakša seljacima život, da im se pomogne da opstanu. Vremenom bi te kolhoze trebalo nacionalizovati i pretvoriti u krupna državna preduzeća za poljoprivredu. Da, i kad pričamo o tome da opstanu, ne da opstanu u smislu, ne da opstanu oni u smislu da opstanu kao sitni seljaci, nego da opstanu, da prežive, da Mogu socijalno normalno da reprodukt. žive Da. dostojanstveno kao što ljudi zaslužuju, upravo. Da. Tako da i onda nakon toga, kako se zove, mada čak postoji razlika solidna i između samog kolhoza i ove naše zadruge, sam kolhoz je bio značajno socijalizovaniji od zadruge, ali to su već sve dalje sitna crevca o kojima sad I zadruge nema su u Srbiji vremena. bile često familijarne i tako dalje pre nego zaista udruženja seljaka, više su to bile ono klanska udruženja za proizvodnju pre, pa. Da, i A sad naše zadruge su ono od 45. do prodajno-otkupne 47. stanice Da, u manje više. suštini, u suštini. Dobro, da sa ovom, da polako završavamo sa ovim oblikom sitno-buržoaske tendencije u srpskoj politici. Možemo samo još da kažemo na kraju da oni, jel te, problem isto kao i svi živi vide u nekakvoj bandi, u nekakvim lošim političarima. Kako kažu, ako mislimo da nešto uradimo, mora da se sruši ova banda. Kako se zove, ono što je Branislav već rekao, dobro je što oni hoće da menjaju ovu bandu, odnosno što će da prave tu konfrontaciju sa vlašću, to je dobra stvar, ne trebaju nam, je tako, još seljaci koji će još više da podržavaju vlast. To je dobra stvar, ali to što oni problem vide u nekakvoj bandi, u nekakvim lošim političarima, u nekakvim zlim namerama političara, a trebaju nam političari sa dobrim namerama, to je veliki problem. Ali Onda. svakako pozdravljamo mi njihovu borbu i puno im sreće želimo, iako nismo optimistični. Ima boljih rešenja od samodomaćinskog vođenja. Idemo onda dalje na sledeći oblik malograđanske misli u Srbiji i malograđanskih političkih, ili kako to o postmodernističkim malograđanskih politika. I pričamo o ovoj novoj liberalnoj družini. Ko je o njoj nešto malo više uopšteno može da kaže?
Ja bih samo rekao jednu stvar, ne bih mnogo dužio. Dakle, meni oni po onome što piše za šta se zalažu, deluje kao da je to povampireni LDP. A zašto povampireni? Zato što se oni jako dugo, da kažem, prave mrtvi. Znači, LDP skorije u politici nije ništa uradio, osim što se njihov lider pojavljuje na TV-u vrlo često. E sad, ne znam da li je to zbog neke ucene, zbog nekog dogovora ili čega, ne napada nešto mnogo vlast. I ovo je samo nastavak te stranke koja praktično više ne postoji, mislim, postoji, ali se ne bavi politikom. I ja mislim da imaju negde sličan program po onome što sam pročitao. I moramo samo se osvrnuti na to da postoji određeni deo glasačkog tela kome je ta ideja primamljiva, jer su oni svojevremeno znali i da pređu cenzus kad je bio veći nego što je sada. Da, isto možemo da vidimo kad pričamo o njima koliko puta, pošto oni pričaju o tako nekakvom nacionalnom liberalizmu. A nacionalnom A liberalizmu. nacionalnom, Da, a nacionalno, to je. Liberali su, ali neće da ima ništa sa nacijom. da. Možemo da vidimo to što je Čeda je rekao da su oni tako malo vuku na tu LDP liniju. Pa dobro, možemo tu mi da da, selimo se sada sa sela direktno u krug dvojke. I imamo i ovdje ćemo da budemo možda čak i malo kritičniji. Ta liberalština koju nudi ta liberalno-demokratski pokret sada koji osniva taj neki Žujović, to je, meni to iskreno rečeno deluje kao jedna politička karikatura. U smislu da su to ljudi koji čak ni nemaju neku konkretnu politiku, nego se zadržavaju na tim nekim opštim mestima i tim nekim lepim željama. Znači, mi tu pričamo o idejama građanskog društva, o slobodnim medijima, o međusobnom uvažavanju, o demokratiji koja nije ni na koji način definisana. Znači, iz razliku od poljoprivrednika koji će da imaju vrlo konkretne neke zahteve, ko će da se uvedu takve i takve mere, da se uvedu takve i takve subvencije, da se drže takve i takve cene i tako dalje, ovi ljudi ništa konkretno ne pričaju, ništa od onoga što oni kažu nije merljivo, da čovjek kaže možemo to da izrazimo u nekim parama, u nekim mernim jedinicama, u nečemu. Ne, to je samo eto tako neka, onako u oblacima neke tako lepe želje i tako nešto. I bukvalno imam utisak kao da su oni otprilike svoju politiku zasnivaju na tome što su videli neke političare u Briselu na TV-u, pa su onda u fazonu, e pa hoću i ja tako da budem lep i fin i obrazovan i kulturan i da se pojavljam na televiziji. I to mi nekako domete njihove politike i opet za razliku od poljoprivrednika, jako je lep kontrast, oni ne izlaze sa time da predstavljaju neku određenu sekciju stanovništva koja ima neke svoje zajedničke interese. Ne, oni su tu da predstavljaju pristojne ljude, da predstavljaju to neko građanstvo koje je fino i koje hoćete neke jake institucije i tako dalje, koja je ekonomska osnova tog građanstva, gde se to nalazi i tako dalje, bukvalno. Kako dobijaš te jake institucije, mislim. Šta su to jake institucije? Šta da, znači mislim, jaka institucija? To ono one su već su jake. Ljudi. Da, pa ali ne, ti moraju da su budu jače, očigledno. To je ono što je paradoksalno kod opozicije te liberalne koja traži od države da bude još autoritarnija, još jača, da imamo još više policije, da imamo da još više kontrolišemo šta se pojavljuje u medijima. Naravno, da bude ono što se njima sviđa da se pojavlja u medijima, ne ono što se njima ne sviđa. Da, razume se. Što se nas tiče, mi ne bismo voleli da baš srpska policija, služba i svi ostali budu nešto mnogo jaki, jer to nije nešto što nama može bilo kako da pomogne. Da? Pa, da. Niti je nešto naročito korisno ni u samim funkcijama koje inače treba da obavlja. Pošto izbije se, izgleda uradno, iznose dokumenti, USB stikovi i tako. Šta je bila ona afera pre tipa 3-4 godine kad je neko nonšalant izneo USB stik izbije, jer eto, moglo se. Ali evo, isti Žujović u intervju objašnjava kako Vulin mora da bude smenjen sa pozicije šefa BIA, što je okej. Okay.
mislim, čovek nije za tu poziciju, čovek nije ni za jednu poziciju, da se razumemo, ali ali razlog je za hospitalizaciju. Ali razlog koji on tu navodi jeste što neki stid. Znači, nije to što on radi neki loš posao, nije što je on povukao neke konkretne loše poteze, ne. Nego zato što se mi njega stidimo. Treba da nas bude sramota što je Vojto. Opet se sve svodi na neku tu estetiku. Kako bre, Mare, ne razumeš, mora lep, uglađen čovek sa ispeglanom košuljicom, kravatom, ti bude šef pandurske službe, mislim, tajne službe. Ne može neki ili bilo tamo voli. Ili bilo koje druge službe, da. To je, ili to je, bilo koje druge službe. I to se svodi, da budemo lepi i fini. Uglađen. I onda oni kad dođu... I da se češlja na stranu. Da, kad napravi tako jaku državu, onda blago svima nama, već onda policija, zakon, svi će da budu jaki, onda tako nema brige za kapitalizam, ako treba mogu se staviti brčići i svastike, nikakav problem. Tako. Da, po potrebi. Mislim, karikiramo ih malo sad, ovo je više komentar ono na opšte liberalizam, koliko je impotentan i besmislen prilično i koliko onako baca neke floskule više nego što kaže ikad išta konkretno. Ali to je sudbina liberalizma u kasnom kapitalizmu. Zato što... I njegovo vreme je prošlo. I sad, isto tako romantičarski se poziva na neko zamišljeno idealno doba koje bi da vrati nekako i slično. Poenta sa ovom veselom ekipom, ovo je, i što nam je od interesa, ovo je realno partija intelektualaca. Od intelektualaca za intelektualce. Relativno će skroman broj ljudi verovatno biti zainteresovan pa čak i u krugu dvojke u Beogradu, ali bez obzira toj stranci će se verovatno priključiti ili će se zanimati za nju ljudi koji mogu nešto realno lepo da doprinesu, koji su pametni ljudi, a realno politički malo naivni. I zbog toga upravo ovakve stvari treba kritikovati. Dakle, prva stvar kad krenete da pričate o hoćemo jake institucije. Mislim, za razliku od koga ko hoće slabe i loše. Mislim, nikom neće reći, ja baš hoću ono raspalu državu. E bre. Pitanje je kako ćete to da uradite. Pa nećete tako što donosite zakone. Ili da kažete, a kad se zakoni primenjuju? Ok, kako se zakoni primenjuju? Pa tako što imate dosledne obrazovane ljude i kontrolni aparat iza koji stoji iza njih, koji ih tera da ih primenjuju. Sve to nekako onako liberalima obično promakne. Za to su potrebna sredstva, državna koordinacija, a pre svega ozbiljna ekonomska sredstva. Kako će liberali to da ostvare, kako ćete da razvijete Srbiju? Evropska unija. Pa to, ja koliko sam vidio iz njihove priče, Evropska unija i da razbijemo monopol, jel te? U stvari je problem ovaj crony capitalism, jel te? Ovaj, burazerska ekonomija, što mi zovemo, pre nego da je prosto Srbija strukturalno namenjena da bude ovako bedna i siromašna u svetskom kapitalističkom poredu. A da, to su ljudi od tako koja će okrenu nekako točak istorije nazad, jel tako, ne sviđa im se imperialistički način proizvodnje i misle da će imperialistički način proizvodnje da se popravi tako što će da se uvedu neki zakoni koji će, ne znam ni ja kako, da se reše monopola, ne znam šta će da uzmu, da rasparčaju nasilno neka preduzeća ili šta već, a onda kad vrate tržište, kako ono neminovno vodi monopolizaciju, onda ono opet monopolizuje, pa vi opet rasparčate, pa opet ne znam nija šta oni pokušaju, svakako to... Pa to kod da čupaš korov u dvorištu, mislim. Da. A to svakako niko neće ni da im da, oni su tu da manje više zamlaćuju sami sebe, njihova popularnost uopšte u svetu, ne samo, kako se zove, ne samo kod nas, pokazuje da je liberalizam jedna trula, zastarela ideologija koja nema apsolutno više nikakve perspektive. Takođe, interesantna stvar kao kod svih njih, iako je on, jel tako, LDP-ovac, kao taj anacionalni političar, on kad priča tamo o Kosovu, on isto jadikuje nad pogrešnom politikom srpske vlasti, on bi isto to bolje, jel tako, kao i svaki liberal, svi oni prođu put od, kao Đinđić, od
podrepaštva Amerikancima do toga, e, a sada vidimo naše nacionalne interese. I, ali tu on kao jedan od nacionalnih interesa ističe kako bi bilo jako lepo da se Albanci iskreno izvine. Što je ono kao... ima jako lep intervju za njim i ono kao bukvalno, eto kako bi bilo lepo da se mi tu pomirimo i da eto nam Albanci upute jedno iskreno izvinjenje i mi ćemo njima da uputimo jedno iskreno izvinjenje i to će da bude jako lepo i međunarodna saradnja i mir i tako dalje. I sad bukvalno, da li, zašto je to izvinjenje bitno na bilo kom nivou? Trebalo je posle toga pustiti onu scenu iz Balkanskog špijuna. Naravno, da. Ti se izviniš Đuri što te tukao. Ali to opet pokazuje tako idealizam svih tih malograđanskih političkih tendencija, zato što oni, jel tako, pričaju o tim nekim, sve se rešava, jel te, tako što neki dobri ljudi urade nešto dobro, drugi dobri ljudi isto urade nešto dobro, dobri ljudi se bore protiv loših ljudi, sve je to u nekim namerama, idejama, ko zna čemu sve ne, a nikako problem sa Kosovom ne postoji zato što su se sukobile dve buržoazije i zato što jednostavno potpuno je normalno da se sukobe kad postoji takva situacija kakva postoji, kad jedna buržoazija hoće drugoj buržoaziji da otme deo teritorije, apsolutno normalno da će da se sukobe i apsolutno normalno da neće jedna drugoj da se izvinjavaju, da ne znam ni ja šta rade, zato što su oni, jel te, pročitali bon ton. Ne, ljubav rešenje. I ta, mislim, apsurdna stvar, ono, kao treba se izvinjavati, mislim, šta znači izvinjenje jedne zajednice drugoj, to mogu predstavnici zajednica da upute, i ok, to je fin gest sve u svemu, ali to samo po sebi praktično nema neki naročit značaj. Ono što bi, ajde, govorimo konkretno recimo o Srbima i Albancima, pošto je to uvek goruća tema, ono što bi konkretno bilo praktično i lepo značilo bi bile sledeće stvari. Kao prvo, mora da se prekine antialbanski narativ u Srbiji, što u medijima, što u obrazovanju. Mislim, dakle, za početak gde se Albanci priznaju kao živa bića, kao ljudi. Recimo, ne bi bilo loše, a? Ceniš? Da. Neću verovati, ali čak i dišu kao mi. Ne znam da li ste znali. Da se ne govori o nekim... zverskim arnautima koji su sišli sa brda i tako dalje i tako bliže, dakle, govori se prosto o jednom etnosu koji s nama deli prostor već vekovima, ti odnosi su nekad bili bolji, nekad loši, kao na kraju kreva i sa svim drugim narodima oko nas. A i u ostalom postali su loši, pre svega zahvaljujući zavojevačkoj politici srpske buržoazije u prethodnim vekovima, ne zbog toga što su oni, ne znam nija šta, radili Srbima, već... Pazite, čak interesantna stvar, na primjer, kad je u vreme Kraljevine Jugoslavije su postojali ono talasi kolonizacije prema Kosovu organizovani od strane državne vlasti. Vi ste imali, na primjer, tokom Drugog svjetskog rata, kada su Italijani okupirali Kosovo, pa dali Albancima, uključili ih u državne strukture, dali im pravo da koriste sopstveni jezik. Da, u međuratnom periodu Jugoslavije niste mogli da koristite albanski formalno, niste mogli u školi da ga čujete. I nije bio jedini jezik u Kraljevini Jugoslaviji koji je bio tako. Da, nije bio jedini koji je bio zabranjen. Ali ono što je bitna stvar jeste, recimo, kad su krenule albanske odmazde prema srpskom i crnogorskom stanovništvu, prvi na Nišanu su bili kolonizatori. Dakle, ovi Srbi što žive s nama već i haj vekova unazad, koje znamo ono tu generacijama, ok, oni su tu pa su tu. Ali ovi što su mi oteli zemlju da bi došli, a oni su neprijatelji. Mislim, opet ima tu malo i klasnog elementa. Dakle, nikad nisu odnosi tako prosto da kažete Srbi mrze Albance, Albanci mrze Srbe. Drugo, uvek su ti odnosi kvareni pod ili intervencijom stranih sila ili pod državnim nemarom. Aj to na stranu, poente, prvo mora antialbanski narativ u Srbiji da se zaustavi, on samo dodatno hrani albanski šovinizam isto, da nema ovakvog stava srpske vlasti, vrlo verovatno ne bi bilo onakvog stava i albanske,
mislim, albanske na Kosovu, ne albanske na, u Albaniji. Albansko u Albaniji se već nama i ne bavi. Da, ali njima to sve međusobno odgovara, zato što ovima naravno. Sve šta god na Kosovu, problem su u Srbiji, Srbiji hoće ovo, Srbiji hoće ono, šta god u Srbiji malo se nešto zakuva i pošalje svoje bandite dole da naprave neku scenu, onda ti banditi naprave scenu, malo rosu, malo potresne tako scene, je. Malo neki suzavac, malo neka bomba, jao, drž, ne daj, ajde vojsko dole na granicu, ajde sad nacionalno ujedinjenje, ovo ono, a kako se zove, a suštinski to su dve, to su jednostavno dve, kao i svaka buržuazija, ona prvo što hoće da ogradi, što bi rekao naš narod, ogradi pa gradi, oni prvo hoće da ograde svoje tamo gde mogu da jedno tržište kontrolišu, a to su granice u okviru kojih živi stanovništvo koje priča na jednom jeziku i koje imate neke slične nacionalne karakteristike, pa ako može i malo šire, pa kad se ogradi, onda se kreće sa daljom ili ekspanzijom ili ovim ili onim. I sad jednostavno to su potpuno sukobljeni interesi srpske i kosovske, ajde da ih ne zovemo albanske buržuazije. I mi ono što trebamo da shvatimo da su ti Albanci isto ljudi kao i mi i da je nama najveći problem naša vlast, njima njihova i da mi trebamo pomognemo i njima da se bore protiv njihove vlasti i nama protiv naše. I kad kažem vlasti, opet ne mislim tako samo na trenutnu vlast kao vlast, već uopšte protiv kapitalizma. Da. Ono što je izluđujuće kod svih liberalskih priča jeste da umjesto da se priča, na primjer, po nacionalnom pitanju oko praktičnih rješenja, poput izmene udžbenika, kontrole medija, kažnjavanje ovakvih narativa i praktičnih stvari poput, na primjer, razmene đaka, osnovna stvar, da postoji neki kontakt među tim narodima, da se upoznaju, da se uče jezici međusobno i slično, da biste obezbedili trajan zajednički život kakav takav. Oni umjesto toga nude neke prazne floskule pomirenja, izvinjenja, lepih želja otprilike. I tolerancija koja i prema srpskom narodu, da budem kontroverzan, nabijanje griže savesti koju tu nije mesto. Mi kao pojedinci nikog nismo ubijali. Vrlo verovatno ni naši roditelji, niti smo bili nešto... Ma čak i da jesu i preci, i roditelji, kako se zove... Mi imali, ne znam, imao sam ja neke tamo dede, pradede koji su išli tamo, kako se zove, prolazili albansku Golgotu, jel te, pa tamo radili sve i svašta, ali razumijem, to jednostavno, šta ja imam sa tim danas, da, kako se zove, ono što mi imamo jednostavno to je da shvatimo da su to ljudi sa kojima, mislim, to je isto jedno klasno društvo koje je u strašnim problemima upravo zbog tih nekih nacionalističkih izliva koje njihove same buržuazije ne mogu da se razviju nikako. I još jedna važna stvar vezana za Kosovo je da shvatimo da oni uopšte nisu u toj meri kao što to hoće da predstave vrlo često srpski socijalšovinisti nekakve američke pudlice koje i da oni tu služe. Da oni tu su, pogotovo evo ako vidimo na primjer poslednja dešavanja gde Amerikanci više njih biju po prstima nego Vučića, čak pričaju kako je Vučić, jel te, dobar, hoće da priča, a ovi su agresivni, pa im ju malo i uskraćuju neke stvari. I šta je sad, mislim, ajde onda da udarimo kontru socijal šovinistima, i šta ako se sad ozbiljno budu zakačili kosovski Albanci sa Amerikancima, jel to znači da mi trebamo da krenemo podržavamo nezavisno Kosovo, jel tako, zato što to je antiimperialistička borba, a onda kreće ona priča sa, jel tako, Bonstilom, a Bonstil je manje više jedna
nebitna stvar. Sami Amerikanci gledaju da ga što pre ugase ako nekako mogu, zato što samo troši pare. Nikakav to nije taktički, vojni, kako se zove, važan objekat. Oni su, kako se zove, u Bugarskoj. Zašto je Kosovo sad važnije kad su oni imaju celu Bugarsku? Šta, kakve to veze ima? To je neka, to je ono čisto intelektualistička mantra socijalšovinista da je sad Kosovo, ne znam, nijakoliko važno. Imaju Grke, imaju njihova flota se malo iskrca tamo u Pireju i stalno su prisutni su u Bugarskoj, a ovaj sad im je potrebno baš Kosovo. A videli smo da malo oni pokušavaju nekako da ga ugase i sam Bondstil je sve manji što se tiče vojne i tehnike i svega što se tamo dešava iz godine u godinu. Moramo jednom napraviti epizodu posvećenu Kosovu, to će biti goruća tema sigurno, ali poenta ovoga je u suštini liberalni ne da su naivni, nego su svojoj naivnosti opasni. Prvo, jer tom nekom svojom pričom o nacionalnoj griži i savesti hrane srpski nacionalizam, to jest bolje reći srpski šovinizam, jer onda ova vesela vlast može da izađe i kaže pa eto, oni hoće da kažu da smo mi genocidan narod. Niko to neće da kaže, to samo govore srpska vlast i srpski liberali koji jedno drugo hrane. Doslovno niko drugi to ne govori. Druga stvar, u toj besmislenoj i naivnoj priči gde ti kažeš nama samo treba demokratizacija, nama samo trebaju dobri ljudi, nama samo treba slobodnije tržište, gde ponavljaš neke nepreterano maštovite 19-vekovne mantre, šta u stvari radiš? Pa čak i recimo da uspeš da uzmeš vlast, imaćeš sledeći rezultat. Fragmentiraćeš srpsku političku scenu, shvatit ćeš da ne možeš sam da vladaš, da moraš da ideš u kompromitovane koalicije sa nekim upitnim ljudima, da ćeš stvarati time nestabilnu vladavinu narednih x godina, gde će stranci gledati koga će otprilike da favorizuju, podrže, da bi se situacija u Srbiji smirila. Verovatno ćeš stvoriti društvene sukobe ne po klasnoj, nego po ono kulturološkoj osnovi, otprilike ko je za gej paradu, ko je protiv, jel? I slične stvari. Podelit ćeš srpsku radničku klasu bez razloga. I na kraju svega toga desit će se ono što se desilo kad su posljednji put liberali bili na vlasti od 2004. do 2011. Izaći će neki autoritarni lik koji će reći u svom ovom svinjcu i haosu ja imam ideje kako sve da rešim, ja ću Srbiju opet da učinim jakom i ponosnom, niko više neće smeti da vas vređa, niti će neki ono intelektualci veliki da vam govore kako ste neuki ili šovinisti ili zaostali itd. itd. I zasvešće opet 12 godina ili duže da drnda ovu mučnu zemlju, ovaj mučni narod i ciklus će se ponavljati. Da, to je po mom mišljenju vrhunac dometa liberalske politike. Suštinski, da. Mada više nemaju potencijal ni da dođe neki novi 5. oktobar, od toga nema vajde, zato što to se jednostavno nigde u svetu ne dešava, kao što se dešavalo 90-ih i malo kasnije. Jednostavno, prvo same buržovske vlasti se ne menjaju više nigde u svetu, zato što to je jednostavno neisplativo kapitalizmu. Zašto bi sad on tamo pravio neke mnogo velike potrese kad mu ne treba? I tako da, ajmo onda da pređemo još dve političke novosti koje smo izdvojili. Jedna je, Marko, ti si mi veše poslao ovo Ćuti. Da, i mislim to se lepo nadovezuje i na ovu priču o liberalima i o tome koji su njihovi politički dometi i koja je njihova politika u suštini. Dakle, Ćute i njegov pokret ekološki ustanak, oni su ušli u ovu koaliciju zajedno i tu su kao nastupali kao neka liberalna grupa koja se eto brine i za ekologiju, brine se i za političko i društveno stanje u državi i tako dalje i tako dalje. I ono što je tu jako zanimljivo jeste, pošto liberali u suštini nemaju politiku kao što smo već utvrdili, osim tih nekih lepih želja, oni se onda i ujedinjuju na osnovu tih nekih lepih želja. Mi se sada skupimo i kažemo mi hoćemo mir u svetu i onda super. Ali pošto nije nikakva konkretna politika, nije nikakva konkretna čak ni zajednički interes, niti bilo šta slično, onda isto tako vrlo lako kao što smo se ujedinili, tako lako možemo i da se raspadnemo.
na osnovu, i to na osnovu nekih dnevno političkih potkusurivanja i vrlo ličnih razmirica koje tu postoje. Zato što je to je bukvalno osnova na kome se oni ujedinjuju. E, mi smo se sada svideli jedni drugima kao ljudi, nismo se skupili na osnovu politike, pa ćemo da tako, jel te, pošto kada prestanemo da se sviđamo jedni drugima kao ljudi, onda ćemo i da se rastanemo, bez obzira na to što možda imamo zajedničku politiku. Ali eto, kao što smo već utvrdili, liberali nemaju nikakvu zajedničku politiku. A gde je pukla tikva? Tikva, ako nekom ukro stranicu, valjda ovi ukrali stranicu na Facebook stranicu. To je bio ovaj okidač, ali tu je također navođeno to što je Zelenović je pravio neke koalicije sa kojima se Ćuta nije sa nekim ljudima sa kojima se Ćuta nije slagao. Znači bukvalno pošto politika ne postoji, tu su neke lične razmirice. Znači ti se sada družiš sa nekim ko se meni ne sviđa i onda nećemo više tako da se igramo. E, ali uzeli su im Facebook stranicu sa 80.000 pratilaca. Da, nije za zezanje. Jeste tragedija. Koleginica jedna moja iz srednje, Twitter opozicionar, ima ono tipa 60.000 pratilaca. Mislim, koji je apsolutni absurd. Da, eto, domet liberalske politike živeli. Levih liberala, ali liberala. I također ovdje bi se osvrnuo na jednu stvar, pošto je to već pričamo o ekološkom ustanku, ima sada taj kao dodatna ta neka politika, zeleni i ekologija i tako dalje, što deluje kao jedan konkretan cilj neki, da se tu nešto konkretno radi, da tu može nešto konkretno da se meri i tako dalje. Međutim, problem sa time je što ekologija i nije političko pitanje, to je jedno tehničko pitanje. Znači, da. To ne možemo mi sada da rešavamo ekologiju tako što, to jest da pravimo političku stranku oko toga što smo mi neki ekolozi. Moramo da, ako ćemo da se bavimo politički sa tim pitanjem, onda moramo da utvrdimo koje to političke strukture, koje to političke ideologije, koje to političke ideje dovode do toga da postoje problemi sa životnom sredinom. A nekako mi se čini da nijedna zelena partija baš ne dolazi do tog nivoa analize, nego se isključivo bave time da se uradi neka zakonska regulativa, da se tu nešto reguliše, da ne može da se zagađuje ovde, da ne može da se zagađuje onda. Taj zeleni kapitalizam u suštini je samo jedna šarena laža, znači to je... Pa kao i sve vezano za liberale, zato što oni opet, jel tako, hoće ako može nekako da kapitalizam postoji, a da ne postoje kapitalističke posledice. Jednostavno, kapitalizam u trci za profitom besomučno eksploatiše i zemljište, i sve prirodne resurse, haos u proizvodnji dovodi dotle da je to, pored toga što to mora da se eksploatiše tako kako se eksploatiše, haos u kapitalističkoj proizvodnji dovodi do toga da se to ekstremno neracionalno radi, pored svega, i u okviru kapitalizma je apsolutno nemoguće. Nikakvi Ćuta, Muta, kakav već neće, nikakav sa svojim tim nekim seljačkim pričama da obezbedi zelenu Srbiju, ne znam, ovo selo, ono selo, ovu reku, onu reku. Slobodno ti možeš da ne daš, razumeš, ali kapitalizam je... Ali on će da je uzeti. Da. I dobro, to je sad, eto, samo smo izdvojili tu vez da bismo pokazali još jednom kako liberali sa svojim ujedinjenjima radi ujedinjenja funkcionišu, jer se oni konstantno ujedinjuju, razjedinjuju, pregrupišu, i isto tako kao jedan poseban oblik liberala i srpski levičari, koji se isto tako već 30 godina ujedinjuju, razjedinjuju, preujedinjuju, prave nove organizacije, rastavljaju se i tako bliže. I o tome smo više pričali ranije. A što opet, to samo po sebi nije, mislim, jeste loše, ali nije loše, jer ljudi iz toga često izvuku nešto. Apsolutno. Shvatiš da ne možeš samo po principu nek smo naši da se spajaš, tu mora da postoji neka objedinjujuća ideologija, mora da postoji neko zajedničko shvatanje problema, mora da postoji neka disciplina i principijelnost, a na kraju i rigidnost organizacije. Dakle, to na tom nivou branimo da. Reke, ne damo šume, da se pande razmnožavaju i cveće da cveta, to ne može politika tako da se vodi. Da, i suštinski, kako se zove, od
kao što si rekao, od toga mislim jednostavno nema ništa, i ali ono važno što si rekao, jednostavno postoji greška u taktičkom ideološkom smislu. Ljudi jednostavno prirodno prave te greške sa razvojem nekog društva. Te greške se manje više ponavljaju. Kako napravi grešku razvijeno društvo, nerazvijeno društvo, kako dođe do tog nivoa na kom je bilo ovo, iste grupe prave iste te greške, i to sve treba lepo objasniti zašto se te greške prave ili ne prave. Jel, da nije bilo velikog sindikalnog pokreta i sindikalističkih ekonomističkih grešaka, Lenin ne bi mogao da napiše, jel tako, šta raditi pa da napravi tu revoluciju u socijalističkoj taktici i teoriji samo time. Zamisli tragedije naše da za 30 godina u udžbenicima u Srbiji stoji da ne bi oteta Facebook stranica ekološkom otporu. Neka istorija kao istorija VKPB-a, samo istorija levih liberala, Je počelo tada. da. Dobro, onda ovaj kako se zove, kad smo već spomenuli ekonomizam i sindikalizam, da se bacimo na sledeću političku novost, a to su minimalac i sindikati. Šta Čedo možeš da kažeš o parizerima i cenama? Pa ja sam video deo tog snimka i samo ću jednu stvar da primetim koja nije toliko vezana za temu, a to je da se našla neka korpa iz Maxija na snimku, odakle su vađeni proizvodi, bila je priča ovo košta toliko, uskoro će koštati toliko i toliko manje, ali da ta korpa iz Maxija treba da predstavlja u svesti ljudi potrošačku korpu, iako u njoj nisu svi artikli koji zapravo spadaju u potrošačku korpu. Da se tu negde pravi, da kažem, Da. mazanje oči narodu na taj način. A, to propaganda, je li tako? Da, A... ali vrlo, vrlo perfidno, vrlo smisleno, vrlo, da se usudim da kažem, vrlo inteligentno urađeno, ali providno je za mene malo. Još kako se zove, tako, imamo politiku, imamo veće minimalce, manje, evo, padaju cene, maltene stalinska politika, evo tako, obaranja cena i povećavanja plata, evo tako, maltene kao da živimo u socijalizmu. Dakle, šta se konkretno Drug dogodilo? Vučić svome narodu. Tak, veliki vožd. Kako se zove, dakle, imamo situaciju da je minimalac povećan za 2024. godinu. Da, nije povećan za par hiljada dinara onoliko koliko su želeli sindikati. I šta mi tu možemo primetiti vezano za sindikate? Oni su izuzetno odvratni sa svojim... Sa ti, da, zato što kao njihova poenta je bila povećati za još par hiljada dinara minimalac, i onda je time bi bili rešeni svi problemi, oni u tome vide sve. A onda ako im slučajno vlast dozvoli, tipa ako uzmemo sad, da ne računamo ove državne sindikate, da uzmemo ovo kao njihovog najradikalnijeg, koji je čak član onog VU, kako se zove, VFTU-a, to je kao ova svetska sindikalistička organizacija koju vodi Komunistička partija Grčke, ili ti Željko Veselinović i njegova sloga. A onda ako im država da čak tu čast da popričaju, tipa ministarka, kako se zove ministarka? Isić Tepavčević. Da. Kad mu je dala mogućnost da priča sa njom, on se hvalio tamo po Facebooku, pisao kakva je to žena koja kulturna dozvoljava sindikalcima da pričaju sa njim. To je prosto, kad bi svi bili takvi, sve bi bilo u redu. To su jedni I izdajnici. pričali su i ona je rekla ne može. Kad mu je ona, jel tako, lepo objasnila sve, onda je on to sve shvatio, koji su problemi države. On razume i probleme države i tako. Oni se bore, jel tako, koja je uloga, o čemu on, na primjer, stalno... Da, mislim, neću da ulazimo sad u ove državne, zato što je malo smešno baviti se njima. To su, dakle, sindikati koji se bave letovanjima i tako dalje, tako bliže. A Socijalne pričamo organizacije. da, pričamo sada, eto, o Željku Veselinoviću.
Dakle, šta on kaže, kod njega stalno vidimo kad bi sindikati imali ulogu kao na zapadu. On sve vreme samo traži veću ulogu za sindikate, zato što on bi tako onda mogao malo više da se ovajdi nego što se trenutno ovajdio. Mali mu sindikat ne može baš toliko dobro da trguje sa radničkom kožom. Pa ako bi mogao da ima malo bolje pozicije na tržištu, kao što između ostalo i ovo svi živi o kojima pričamo, danas svi traže malo bolju poziciju na tržištu, pa tako i sindikalci. Samo što sindikalci trguju sa jednom za nas svetom stvari kao što je radnička koža, tako. Da, konkretno, izvini, Breno, radi Ne, svoje. slobodno, slobodno. Konkretno što se tiče Veselinovića, i to baš konkretno na tom primjeru sa njegovim sastankom sa ministarkom, može da se vidi kako ti ljudi vrše samopromociju. Dakle, on se sastao sa nekom osobom i onda kroz hvaljenje te osobe i kroz jel te objašnjavanje koliko je ta osoba neka tu velika državnička figura i tako dalje i tako dalje, on sebe stavlja u položaj da je on u stvari do te osobe, jel te, on je pričao sa tom velikom državničkom figurom, dakle on je faktor. I to je ono što je njegova karijera se cela sastoji od toga da on sebe predstavlja kao neki faktor, i on je redovna, takođe on je redovna pojava na svim ovim raznim protestima. Gde uglavnom se pojavljuje, koliko sam ja primetio, nakon što se utvrdi da će protesti zapravo biti masovni, i onda on tu dođe sa svojim sindikatom, i sada ko će tu u onoj masi ljudi da broji koliko je on ljudi tu zapravo doveo, ali on tu dolazi kao, jel te, neko, neretko dobije i tu neku počasnu poziciju, jel te, protestu, pošto eto, on je čovjek, jel te, sindikalac, vođa sindikata i tako dalje i tako dalje. Međutim, kada dođemo do tih nekih, na stranu koliko su ograničeni dometi sindikata kao sindikata, ovi naši sindikati su još ograničeni u tome. Znači, oni nisu u stanju da iznesu čak i nešto što su realno sindikalne borbe u stanju da iznesu. U smislu da, jeste povećan minimalac, povećan je jako malo, oni su tražili više, nisu tražili dovoljno, malo više su tražili, nisu to dobili. I sada, koja je njihova reakcija na to? Pa njihova reakcija na to da kažu, super. Gde je tu bilo kakav vid borbe? Znači, Zašto sad ne napraviš ja sam, haos u eto da, gradu? ja sam načuo tu da kao sindikati tu rade, ono, da tu s nikome borbe postoje neki štrajkovi, da tu postoje neke blokade, da tu postoji tako nešto. Ne. I onda se tu postavlja pitanje zašto? Zašto ti sindikati ne sprovode te mere? Prvo pitanje, da li ti sindikati onda uopšte postoje osim na papiru? Upravo to što se Okej. tiče njegovog konkretno sindikata, on Da. bukvalno na papiru Da. postoji čovjek. Čovjek ima u par firmi svoje te neke ispostave i upravo ovo što si ti rekao sad, mislim, uzmi pa se ugledaj, eto, koliko god ta kukuje ne valjala, jedino što valja kod njih je taj Pame sindikat sa kojim se kao druži, a čemu, pa ugledaj se na njih šta oni rade, da bi oni spale onu celu Atinu, koliko god sve to vrlo često ne imalo smisla, ali ugledaj se njih pa uradi makar to, razumem, pa ćemo mi onda da pričamo dalje, da li to ima smisla, kako treba dalje raditi, a ti ne radiš ni to, a zašto se on uopšte i bavi tim Grcima, zašto, opet da bi mogao malo skuplje da se proda, jer se, to on sad može da kaže, e, vidite, ja sad imam, jel tako, ja sam u ovakvoj organizaciji gde imam, pogledajte bre šta rade Grci, jel tako, voleo bi on kad bi hteli srpski radnici, jel tako, i da se bune malo, jer bi onda on još skuplje mogao da proda svoju kožu, jel tako, on sve vreme traži te neke bolje pozicije da proda ne svoju kožu, nego radničku kožu. Ovo je izuzetno bitno jer iz mog iskustva rada u prosveti, u svakoj školi, pošto prosveta jel te, i dalje goruća tema koliko toliko, u svakoj školi vi imate po nekog nastavnika koji je prilično borben lik, koji je jako kivan na sve što se dešava i koji je voljen i da nešto uradi po tom pitanju. I koji će na svaku onako indignaciju da kaže, pa ljudi, ajmo u štrajk. E, super. I sad šta se dešava da bi ti organizovao štrajk, tu bi valjalo da postoji neki sindikat koji će da zaštiti tebe, eventualno i direktora koji može da odgovara zato što ti štrajkuješ, a odnosi u našim preduzećima malim su veoma personalni, tako da jel te, ima i tih obzira i prepreka.
šta se dešava? Imate u prosveti, aj kaže da budem da režim, imate praktično 4 sindikata, od toga faktički 2 povremeno nekad nešto urade. Nemaš ni paprike da dobiješ od njih, ali ono, kao nekad pozovu na neki otpor. Kad je bila recimo situacija one koleginice koje su đaci u Trsteniku izvukli stolicu, i kad su kolege koje su onako borbenije nastrojene rekle, ma daj čoveče, nije samo stvar te stolici, te žene, ne može više ovako, da idemo u štrajk. Sindikati su rekli, pa to je više stvar te škole nego nas svih. Aha. E sad, zašto su oni to rekli? Zato što, naravno, svaki sindikat vodi po jedan kolega u školi, svi oni imaju ono svoje pojedinačne interese i brige, ti sindikati su način da se neki vodeći radnici uhlebe, aj da se ne lažemo, a što je najgore, mnogi radnici koji jesu borbeni, koji jesu posvećeni, koji vrede nešto, će da se istroše u sindikatima, umorit će se i reći će meni ovoga dosta više, ja ne mogu. To je pa, i prirodno, mislim, to zato što ta borba sama po sebi jeste manje više besmislena i reakcijna. Dakle, ti znaš da tebi država gleda minimalno, da podigne taj minimal samo da ne crkneš gladan. I ti ideš, jel te, da raspravljaš njom, da kažeš, mi smo državi ponudili razumno. Šta ste joj ponudili? Ponudili ste joj za 5000 dinara više, jedi govna. Zašto i nudiš razumno? Ona tebi ne nudi razumno. Dobre, pokaži borbenost, izađi i kaži, ma u tri lepe hoću 100.000 minimum. Ne može manje. Pa loša verzija ili jeftina verzija onog lika sa platom za život. Da. Bar izađi ono borbeno, traži nemoguće nešto. Da ljudi vide da to što država da minimalac, to nije rezultat pregovora sa sindikatima. To je rezultat da ona ipak mora da se potrudi da ljudi ne crkavaju gladni na ulicama, jer će onda da je sruši. I još jedna stvar vezana za sindikate, vezana za ono što je Marko pričao, i pogotovo za ovog Željka Veselinovića, tako, šta oni hoće? On bi voleo kad bi, zato on stalno ima one izlive kad priča kako su srpski radnici kukavice, bednici i tako dalje, to vrlo često priča i to nije da ga karikiram, to su citati njegovi. A zašto? Zato što oni, koja je uloga nas kao komunista je da objasnimo agresivno ljudima šta treba da radi i kako da rade. Uloga njega kao sindikata, kao sindikaliste, šta god bio sindikat i koliko god se mi sa sindikatima ne slagali, uloga njega kao sindikata nije da narod bude agresivan, pa da ti dođeš na njegovo čelo kad je on agresivan prema vlasti, da ti možeš da trguješ sa njegovom agresivnošću. Nego je uloga tebe kao sindikata da ti od tog naroda takav kakav je, ili ti radničke klase, da ne budem ili tako samoupravljač sa ovim naroda, od te radničke klase takva kakva je, ti treba da napraviš agresivnu, borbenu radničku klasu, a ne sad čekam da radnička klasa, kako se zove, bude agresivna, da bi ja mogu da trgujem sa njihovom agresivnošću, a zato što nisi agresivna radnička klasa, baš te ne volim, baš si svinja. Baš, tako da, to je još jedan interesantan moment u pozicijama sindikata. Tu možemo da se vratimo u krug, jel te, skroz nazad na početak ove priče vezano za poljoprivrednike, koji su sada trenutno u toj nekoj poziciji, da bez obzira na to što su, jel te, reakcionarni, imaju neku višu dozu svesti od radnika u Srbiji. Pošto radnici u Srbiji, radništvo u Srbiji, imate neke sindikate koji ih u suštini upropaštavaju više nego što ih organizuju i pomažu, i ti sindikati bukvalno nisu u stanju da se izbore na način na koji se, jel te, seljaštvo bori, u smislu da izađu sa traktorima na puteve, da blokiraju, da svako malo prave neki džumbus. I onda kada utvrde da to ne funkcioniše, da kažu, ok, mi pravimo partiju. To je nešto što bi trebalo da se desi i sa radništvom. Znači da se pojave ti neki sindikati, da ti sindikati prave džumbus, i onda kada se utvrdi da, jel te, ne, da to ne funkcioniše, da radništvo kaže, ok, mi pravimo partiju. A mi ne da smo, ono, ne da nismo tu, mi smo jako daleko od te tačke sada. Pa, pitanje je koliko smo daleko, zato što kapitalizam relativno brzo napreduje u Srbiji,
Pa i ovo sa poljoprivrednicima i to što oni sad prave tako partiju nakon što su malo prosipali mleko, pravili razne te neke stvari, vrlo lako može da se desi i da, kako se zove, u relativno skorijoj budućnosti radnici prvo budu malo agresivniji, pa onda nakon što budu malo agresivniji da shvate da li onda to tako ne može. Mi smo tu da im već sad pričamo da to tako ne može jer ne vredi. Nemamo mi mnogo godina ni života, ni aj zašto bismo gubili vreme na propale istorijske taktike, sve te taktike u organizovanju smo već istorijski imali, ekonomizam je već i teorijski i praktično pobeđen, i mi smo tu da već unapred pričamo da to ne valja, ali ujedno nismo tu da pričamo da se ne treba boriti ekonomski, treba se boriti ekonomski protiv njih, treba ujedinjavati radničku klasu u toj borbi protiv tog ekonomskog tlačenja, ali taj ekonomizam jednostavno nije rešenje ni za šta. Radnička klasa mora da prvo postane svesna svoje istorijske pozicije, šta ona mora da uradi. Ona mora da preuzme sredstva za proizvodnju, ona mora da preuzme državu, da preuzme aparat ugnjetavanja odnosno taj aparat kojim se ona trenutno ugnjetava, mora da ga pobedi pre nego što ga preuzme. I generalno suština je u tome da ekonomizam, iako ne valja kao takav, mi ne kažemo da je tako treba ćutati i ne boriti se, treba im zagorčati život maksimalno moguće koliko mi to možemo da uradimo, i u toj borbi trebamo da organizujemo upravo partiju koja će da se bori za političku vlast radničke klase. E, kod najbitnijeg dela, evo recimo da ste relativno pametni, ambiciozni, skontali šta se dešava u zemlji i zašto i kako sve polazi po zlu, šta vam valja najpre činiti? Šta veliš, Da, Milane? tu ćemo da pređemo na ovo kako nama ide, odnosno kako mi napredujemo. Možemo da kažemo prvo kakvi su bili naši ciljevi za ovih prvih godinu i kusur dana, a gde smo sada. Mi smo prvo imali za cilj kada smo počeli sa kružocima u Srbiji, odnosno kada smo prešli od te faze u kojoj sam, na primjer, samo ja bio u nekom ruskom kružoku i još par ljudi u međunarodnim kružocima Polja šturma, na fazu organizacije kružoka na srpskom jeziku, da kroz nekih, da kažemo, godinu dana napravimo omanju grupu ljudi koja će pre svega bude nekako ideološki koherentna, koja će se drži na okupu ne kao ove pseudokomunističke grupacije na bazi nekih ličnih prijateljstva, već na bazi te ideološke koherentnosti. I meni je lično bilo tada neverovatno da ćemo makar u tome da uspemo kroz godinu dana, jer sam ranije bio okružen pre svega levičarima i živeo u zabludi da u Srbiji nema baš nešto mnogo normalnih ljudi. A onda mi, ono što smo uspeli za ovih godinu i kusur dana, zapravo prevazilazi daleko naše očekivanja. U kom smislu prevazilazi? Prvo da ponovimo kako mi uopšte radimo, pa gde smo to otišli dalje. Dakle, naš rad se deli u par nekih faza u svakoj zemlji u kojoj smo napravili filijalu. Možemo da napomenemo da je kod nas demokratski centralizam na međunarodnom nivou, odnosno ono što je, na primjer, bio Lenjinov nedosanjani san kada je pričao o Međunarodnom centru revolucije i što čak ni Kominterna iz perioda kada je mnogo para i organizacionog rada uloženo u nju nije mogla da dostigne. Nama za osnivanje i za stvaranje tako nečega danas pomažu moderna internacionalizovana sredstva komunikacije. Nije da smo samo tek nešto mnogo sposobniji od njih, već je globalizacija uticala i na to da nama bude mnogo lakše. I da ponovo kažemo koje su to faze. Dakle, mi prvo organizujemo kružoke, koji su suštinski grupe za komunističku edukaciju i u kojima izučavamo komunističku literaturu i praksu kroz dela pretežno klasika. Ti kružoci treba da nam stvore i stvaraju kadrove za naš sledeći zadatak, a to je organizacija agitacije i propagande.
kao i kadrove za širenje same te edukacione mreže. Zašto edukacija? Ne zato što mi volimo da intelektuališemo nešto radi intelektualisanja, već zbog toga što bez revolucionarne teorije nema revolucionarne prakse. Zašto agitacija i propaganda, odnosno komunistički mediji? Ne zato što mi volimo da izađemo na televizor, već zato što je to kanal kojim želimo da dopremo do radničke klase i poštene inteligencije i zato što je komunistički medij, nekada novina, danas splet raznih stvari koje radimo, zapravo idealan još i za vežbanje organizacije, odnosno medij organizator. Tu postoji raspodela odgovornosti, tu postoji raspodela posla, to sve mora tako da se nekako organizuje, da svako radi ono što je potrebno. Mi tu vežbamo, imamo praksu kroz koju vežbamo za ono što nam je sledeći korak po našem planu, a to je partija. Mi smo dakle došli do tog nivoa, ne samo da smo napravili grupu ljudi sa koherentnom ideologijom, već i sa nekom tom svesnom disciplinom, već smo došli do toga da kadrovi mogu dalje da šire samu tu mrežu kružoka i da započnu rad na agitpropu, gde ima jako puno posla i u jednom i u drugom smeru. To je realno nestvaran uspeh. Kada sam ja pre 2 godine bio jedini član nekog ruskog kružoka, to je za mene zvučalo neverovatno. I pokazalo se da ta bolševička taktika, proverena i usavršena kroz istorijsku praksu, daje sjajne rezultate. Mnogo bolje od svih ovih malograđanskih, individualnih, intuitivnih, velikih, tobože novih, a zapravo prastarih i glupih rešenja. Dakle, mi smo na nivou početka rada agitpropa. Ljudi su raspoređeni po grupama koji će nešto da rade. Agitprop Polišturma Srpske filijale će početi da radi u narednim danima ili kroz nedelju, dve, u zavisnosti od toga kada ovo objavimo. I da, za razliku od drugih partija, mi najotvorenije, jel tako, tvrdimo da nemamo zapravo nikakvu partiju. Mi prvo tvrdimo da i oni isto tako nisu partije, ali oni se, jel tako, nazivaju nekakvim partijama. Iako smo mi i organizacijono, a sad već i masovno, Space Shuttle za svaku tu pseudokomunističku organizaciju, a ja znam apsolutno sve njih kako oni rade zbog iskustva kontakta sa njima, nijedna organizacija u prethodnih 30. godina ovde nije bila sposobna, na primjer, samo da pokrije naš rad u kružocima, gde mi organizujemo desetak i više brojvara u zavisnosti od ljudi koji izlaze i ulaze kružoka svake nedelje. Dakle, svake nedelje mi moramo da pokrijemo te termine i da dosledno i disciplinovano prolazimo naš program. To nije ono kao napravimo neku levičarsku radionicu, sami za sebe, pa možda sad, pa možda za još mesec dana, možda za koju nedelju, a i ako ne napravimo, baš nas briga, i ako zaboravimo, opet baš nas briga. Ovo je ozbiljan rad svake nedelje koji mora da se pokrije. Mi smo odgovorni za sve te ljude koji ulaze, koji su došli tu da bi sa ciljem da prođu u komunističku literaturu. Mi smo odgovorni da oni dobiju to zbog čega su došli i takođe smo odgovorni prema svojoj organizaciji da to izvedemo kako bi ti kružoci ispunili i funkciju naše organizacije. U vezi sa tim terminima, kad već o njima pričamo, mi smo maltene skroz popunjeni sa našim kapacitetima trenutnim. Imamo određen prostor za širenje zbog toga što su neki novi ljudi ušli u proces držanja kružoka. Čekamo nove kružoke u oktobru kada studenti završe ispitne obaveze koji su već zakazani, mislim na te kružoke, ne na ispitne obaveze, onima koji ma nismo mogli da prihvatimo prijave u prethodnom periodu, se izvinjavamo i obaveštavamo ih da trenutno imamo mogućnost da nove ljude uključimo u proces edukacije. Morate da shvatite da jednostavno neki su videli, koji su pokušali da stignu kružoke, pošto kružoci, jel tako, imaju svoj program. Ukoliko vi dođete kada neki kružak već negde podmakao, ukoliko sami probate, mi imamo i tu mogućnost da sami probate, jel te, da stignete neki kružak, ali to se u nekih 80% slučajeva ne završi baš uspešno ukoliko kružak nije na samom početku. Dakle,
Mi se sad svim tim ljudima, jel tako, izvinjavamo koje nismo mogli da primimo i sad možemo još kako se zove, malo da popunimo svoje edukacione kapacitete. Tako da slobodno se javljajte stari uz naše izvinjenje i slobodno se prijavljujte novi. Naši organizacioni kapaciteti se apsolutno šire. Evo, na primjer, samo na polju ovog rada u smislu obraćanja javnosti imamo Marka sa svojim kvalitetima za ovu vrstu rada, koji tu, na primjer, nije bio prošli put sa nama ili je bio u nekom kružoku, kako već nije ni bitno. Tako da, u stilu Vučića možemo da kažemo, sramota nas je koliko nam dobro ide i očekujte u vrlo bliskoj budućnosti početak ozbiljnog rada našeg Agitpropa. Što se raporta tiče, to bi bilo to. Tako da je to generalno sve za danas. Pozdrav svima i do slušanja.